Kada smo se videli letos u Temskoj, na sajmu etnohrane i pića, bilo je zaista predivno. Verujem da ste danas zadovoljni ovde na sajmu pregledne kobasice. Pa evo, tek sam stigao, ali vidim da je atmosfera na nivou. Puno, puno dobre kobasice, sireva, a vidim da ima i zainteresovanih kupaca, tako da vidim da će biti uspešno 100%. Ali ste već probali? Naravno, sam probao. Kako može drugačije? Kako ocenjujete kvalitet ove godine? Pa, što se mene tiče, ja sam prošle godine prvi put uopšte probao ovaj peglanu, a ovo što sam probao ovde, meni je to super, tako da nisam neki stručnjak, ali kad probam, sviđa mi se. Meni se uvek čini da je nekako ujednačen kvalitet. Teško mi je da... Pa dobro, peglana kobasica nije industrijski proizvod, tako da svaki majstor pretpostavlja da ima neku svoju tajnu i svoju recepturu i što se mene tiče, to je okej. Ne treba sad tu da bude nekog velikih odstupanja, ali u redu je da svaka firma, odnosno svako domaćinstvo, već kako to ide, da ima neki svoj šmekić i da bude malo drugačije.